Šta je to? A? Kog ćemo ganjati? Najljepši pas na svijetu. Kog ćemo? Idemo na srne? Ajmo na srne, dođi. Ovdje ima i zečeva, ajde. Ajmo, dođi. Ko je to, ko je to? Kog si vidio? Ajmo. Dođi. Kaj je to tamo? A? Kaj je to tamo? Ko je to tamo? Ko je to tamo? Ko je to tamo? Ko je to tamo, beba? Ajmo dalje. Ajmo tražiti, ajmo tražiti, ajmo tražiti. Dođi. A? Ko je to? Ko to priča? Ko je to? Ko je to? Ne staneš mi u kameru, majke. Ko je to?